Ko je to? Sinko, jesi li to ti? Halo. Dobar dan. Zovem iz banke, iz kartičnog odjela. Aha. Imamo jedan mali problem. Ali vi ćete nam pomoći da to riješimo, ne? Halo, čujete me? Pa iz banke vas zovem. Ana Rutić ovdje. Iz odjela kreditnih kartica. U vezi vašeg računa zovem. Ništa niste primijetili na vašem računu. Na računu nisam niti gledao. Dobro, i onda da sam nazvala na vrijeme. Naime, kolega je pogrešno proknjižio jedan veći iznos na vaš račun. I sad imamo problem. Pa bi bilo dobro da odmah dođete do nas, tu, u poslovnicu. Znate koja je vaša poslovnica? Pa ne, pa mislim, to je gledajte, strašno. ne mogu sad tu preko telefona, šefica će me čuti. Ma najbolje da dođete do nas. Pa mislim, Samo morate to je potpisati pa da katastrofa. napravimo povrat vašeg računa. Tih 128.000 i nešto kuna. Ma slušajte, pa svi ćemo ovdje dobiti otkaze. Znate li vi koji je to novac? I sad jedino uz vaš potpis možemo prebaciti taj novac nazad. Zato biste trebali hitno doći. Jel može tako? Može, da. Da, i znate što još? Da slučajno ne idete na bankomat dizati neke novce prije nego dođete kod nas. U redu, mislim, joj, ludiću, poludiću. Onda? Kad možete doći do nas? Pa mislim... Možete odmah? Pa hoću da... Ma tu, u poslovnicu. Ali najkasnije za sat vremena. Može? Dobro, može. Može, I nemojte zaboraviti karticu vašeg računa. Vidimo se. Ajde. Okej. Ma samo vi požurite. Ajde. Osoba koju smo nazvali prekinula je. Darinka sad snima kak ide u banku. Evo ga sad snima kak ide u banku. Čekaj samo. Daj prekini ovo. Ide stvar u banku. Slušaj mi sad. Da, sad su me zbudili, mrtav sam jebote, Bogu četiri sam došao doma. Zbude me iz banke. Ne znam ko je, jer je ženska totalka ona bila sva u kurcu. I veli ona meni da li sam ja vidio svoj račun, ja rekao nisam, da li sam vadio lovu s karticom, ja rekao nisam. Veli ona meni, joj dobro, veli, prebacili smo vam recimo 120.000 kuna na vaš račun. Kolega je zabunom prebacio 120.000 kuna na vaš račun. Da rekao je, kaj sad? Molim vas, ja spavam, molim vas dođite odmah u našu poslovnicu, odmah dođite u našu poslovnicu. I veliko da...
da to sredimo, dobit ćemo svi otkaz, veli, Bog te jebo. Ali molim me poraz, dobit će svi otkaz, drugo ništa mi slušali primater, a ja ću sve lepo jebote, Bog te 20. Tražila te ova, ženska je vikala, gdje je sve? Ma moj kurac je lijepo. Jebi ga, a ne, 120.000 kuna, pa ću se ja dignuti 120.000 kuna i reći ja to nisam. Nisam to ja. Na automatu zgubio sam karticu, jebite se. Nisi lud, valjda da im daš to. I sad ja dođem, niko ne zna ti kaj to, ovo, levo, desno, sprka, ovo, ko je ovo, kaj. Ali je već. Ne, još stoji pred bankom. Ajde, ti ga čekaš gore, a? Dobro. Ko je to bio djeco, ko je